Nacionalni interes Srbije je i ulazak Srbije u Evropsku uniju. Nacionalni interes Srbije je i da ima vladavinu prava. Nacionalni interes Srbije je isto tako i da reši sve ostala sporna pitanja koje nju opterećuju na svakodnevnom nivou i najviše utiču pre svega na svakodnevni život građana. Jako je važno da sa građanima komuniciramo jasno. Meni je drago što u ovoj deklaraciji postoji ta odredba koja kaže da se na jasan način mora komunicirati o to koja je to sve korist od Evropske unije i evrointegracija imaju sami građani Srbije, da se ta poruka jasno pošalje i da isto tako ne budemo izloženi samo tome da kada nam treba da nađemo krivca da ga tražimo u Berlinu i Briselu. Znači, pitanje sopstvene odgovornosti isto jako važno i ja uvek tu sposobnost samorefleksije pozdravljam.